Stefane, hvala u ime svih, verujem da su uživali ovde na terenu i deca su se stvarno baš oduševila i, kako bih rekao, zapalila za taj freestyle. Možeš li mi reći, meni je uvek bilo fascinantno da si ti, pa ajde da ne kažem baš ni od čega, ali od nečega što nije postojalo, napravio disciplinu u kojoj svi žele da se takmiče. Kakvu tu poruku može da pruži deci? Ja nekako gledam na to, svi vole da u tenisu budu broj jedan. Broj jedan, da. E sad, ti nisi broj jedan u tenisu, ali skoro ceo teniski svet zna ko je Stefan Bojić. To mi je zanimljivo. Pa kakvu poruku ti me pružaš, deci? Ja se i dalje kad putujem iznenađujem sa tom činjenicom, s tim ne prijemom. Kao neki fenomen. Da, koji tako ide neki paralelni svet uz tenis. Što se tiče poruke, ne, stvarno mislim da ta sama ideja tog freestyle tenisa, koji tek sada sam ove godine počeo da nazivam nekako više, je iz toga što su ljudi to sami počeli da nekako imenuju. To jeste bio moj projekat od samog početka s tom nekom idejom, ali on tek sada poprima na formi i tek sada shvatam gde je to... Jel dobijaš neke povratne reakcije, neke iz sveta? Stalno, širi mislim... Širi se taj kruh? Širi se, da, definitivno. Tek ove godine sam dobio ideju da mogu početi da radim sa klubovima, sa akademijama, neke radionice i tako dalje, jer mislim da koliko god je on može da postane možda neka subkultura ili sport za sebe, ali za sada mislim da definitivno je ono korisna stvar generalno za tenis i tenisere u raznoraznim oblicima. Ne mora to da bude na nivou na gde sam ja to doveo, ali je to i od razbijanja monotonije do kontakta s reketom, koordinacije pokreta i tako dalje. To može da se uvede i možda kao deo treninga, ja ili mislim, početak, evo, kraj ili nešto. Sad sam rekao uživo na vašoj stranici. Aha. Ja za 10 godina sam siguran da će se koristiti u razvoju igrača. Znači, mislim da definitivno, i to možda ne toliko za ljude koji imaju osjećaje već, nego baš za one koji nemaju. Ili odličan je za, recimo, za čekić grif. Često ne umeju ljudi, igraju ceo tenis, a neke bazične stvari ne umeju. Tako da mislim da, a naša je zanimljivo je što nigde još na nikakav odboj nisam naišao, baš jako reći. Sad druga strana je biznis toga, to je nešto, ali ovako kao ideja, stvarno izuzetno malo negativnih reakcija za sada sam imao, što je opet valjda neki dokaz koliko je to... koliko sve tenisa želi tako nešto. Da tenis je nekako postao biznis i postao ozbiljan, ovo je, što je naravno i sve oko nas, ali ovo je nekako igra sama po sebi, nekako i pokret se razvija. I šta misliš, od koliko godina deca mogu malo da vežbaju? Ja mislim, to je bilo je pre, sigurno se radilo na žicama one vežbe i tako dalje. To je čak pre bilo obavezno, ono, upis u školice i tako dalje. Sada ovo, sad ne znam, mislim da za male jeste teško. Ali evo, sa 12-13 godina, ja mi, ono... Režiser je tu, da. Režiser, da. Ono, mislim... Ne znam, može sigurno iz 10, ima tu milion vežba i sa žicama i sa mislim, sad radim trenutno na tom projektu gde to se treba da zaobliči malo i da dam neku formu tome i te vežbe, da ono, razdelim, jer recimo sad na ovom nastupu, što ja je, eto, ima jedno 200-300 pokreta koje ja povežem. E sad, kad se oni radi individualno, onda je mnogo jasnije ljudima šta se tu dešava. Da, reci, gde deca mogu da vide, ti imaš neki sajt? Ja sam, dobro, imam taj svoj Instagram i Facebook gde stavljam moje videe, a pokrenuo sam sada i tu stranicu kao freestyle tenis. Tako, ukucaju u Google freestyle tenis. Na Instagram, da, to on je najaktuelniji sada i mislim da će ostati tako. I tu stavljam baš... Kogod mi pošalje video, ja stavim. Zanimljivo je tu što tek onda klinci koji, recimo, prate to, shvataju šta se tu dešava. Mnogo je lakše nego kad ja radim. Jer ja veoma retko radim samo jedan potez ili mnogo, mnogo brže spajam potez. Znači tu i njihovi klipovi se... Samo njihovi, da. Ponekad stavim sebe čisto... Kao nešto da vide otprilike, da, kako to... Ali, da, sad sam to počeo od ove godine, sad vidjet ćemo u kom smeru...
će to ići i tako dalje. Mislim, ključno su tu neka ozbiljnija partnerstva i ozbiljniji igrači, ali ceo sve tenisa je veoma, veoma, ovaj, da kažem, na, svako na svoju stranu. Da, da, i onda ne praviti neku univerzalnu ideju je dosta kompleksno. Tako da to treba, vidim da treba baš puno vremena, jer ona jeste da raste konstantno, ali baš puno vremena treba jer se ona širi kroz ljude. Da, da. I kroz ove društvene mreže i to... Da, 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 ali da. Ja mislim da je neuporedivo to kroz ljude. To ne može da se poredi kad radi, bukvalno da ima u svakom gradu par klinaca, to onda je mnogo, mnogo, mnogo velika razlika. Jel si zadovoljan ovde na kakav da. Prijem si da. Našao kod dece, koliko da. Se kod njih to primilo? Pa vi, eto, vidim. Meni se deluje da su svi onako se... Da, pa da. Mislim, klinci razumeju to mnogo bolje nego ljudi koji ovaj su... Da, oni to da, ne razmišljaju puno o tome, nego samo dožive. Eto, da. Samo posljednje pitanje, ovo je neka stvar koja nije ozbiljna, onako, po defaultu je neozbiljna, a kad neko hoće da vežba, ovaj, da li je to treba ozbiljno da vežba ili neozbiljno? Mora ozbiljno da vežba sada, ali mislim da je to... na neki način je to igra sama po sebi, a kao svaka igra ona mora da ima element izazova, jer ako nema, mislim, to je obično lutanje i u video igricama vi imate non stop neki nivo, prelazite nivoe i tako dalje i tako dalje. Sada je pitanje koliko neko može da bude kreativan pa sebi samom da postavlja takve izazove i da se igra na tom nivou, ovaj, definitivno da je to sad već izgrađeno i da to se vidi kako može, ali zanimljivo je to ako ima sad ne znam koliko, 250-300 tih elemenata, ovaj, broj ovih permutacija je beskonačan. Mislim, ja mogu da uradim na jedan način, a neko drugi može da uradi skroz drugo. I mislim da u odnosu na druge ove freestyle sportove, da ima, pošto ima dva objekta koja se kreću i pod i celo telo i sve to, mislim da sam ja to tek samo načeo. E sad vidjet ćemo otkud ja znam, to stvarno ne mogu ja da kontroliš. To neka zajednica se stvara koja, pa, stvara da, se, koja da. Utiče na kretanje toga. Ja mislim toga da utiče i neposredno će uticati na sve tenisa, jer ja sam prestao da igram posle koleđa u potpunosti i samo sam to radio, onda dođem posle 6 mjeseci i odigram tako set sa nekim igračem, bez problema sam, kad sam bio u Americi živeo. Tako da je to meni bilo jako čudno i glupo je sad da ispada to, pošto nisam počeo iz tih razloga to da radim kako bi ja sad menjao svet. Da. To je bio neki lični projekat, ali sad sve više i više vidim da zaista je, on ima efekta i verujte mi, kad idem po turnirima, to se već odražava u smislu, da li marketinškom, da li u nekom smislu opuštanja na same igrače, da, koji neku to rade. Novu dimenziju je dalo sve. Ono, rade sad ljudi stvarno i non stop ih nam je... Da, vidim neki poznati igrači izvode. Non stop ih... Da kažem, ovaj, zahtevaju od njih, što malo meni neprijatno. Imaš konkurenciju? Ne, nego, ono, znaš, nije da sad oni to baš vole, posebno pred kamerom, i onda stalno ih, stalno neke kampanje, stalno, ajde, baci reket, ovako, onako, ja pogledam samo i... Dovedite Stefana. Da. Ne, nije da oni to loše, nego znam da sam ja odgovoran što njih tamo teraju da to rade. Hvala ti, puno i drago mi je da su i deca u Šidu mogla da te vide, prvi a ne put, samo na prvi put bilo na našim prostorima, što kažeš, u regionu. Hvala ti puno i na intervju za male igrače. Hvala vam.